Dobrodošli, u ovom videu ćete vidjeti kako smo sve zidove danas završili. Trebalo nam je 3-4 dana, više se ne sjećam ni ja, ali smo s ovim videom gotovi što se tiče zidova. Sad vidite opet centriram ovaj zid koji će ići između ovih stubova, podižemo i namještamo i još uvijek nismo sigurni kolike će otvora da bude, tako da smo ga ostavili takvog otvorena. Isti problem kao i prethodnih dana, morali smo ga nabijati pošto je sve u milimetar bilo izmereno. Što sam u prošlom videu rekao, zaboravio sam da imamo L profile koji su po 4 mm, znači 8 mm je sa svake strane. Tako da malo sile nije na odmet, ali kad se jedan put ukuca ne ide više nigdje. Tako da i šrafove kad stavimo to stvarno više ne ide nigdje. Ovaj pas je stvarno nemoguća. Svuda je bilo, samo što nam nije u oči upadalo. Evo vidite kako ovdje kucam i nabijam sa ovom sekirom. Sekira iz Slovenije, možete li verovati. Kupio sam ovu našu, srpsku domaću. Udario panj 2 puta, ona se sva iskrivila, ne mogu da verujem. Vratni su prodavnicu tamo gde sam kupio sekiru, kaže mi ona žena, lepo sam rekao da kupite ovu slovenačku, bolje je. Bože me sačuvaj. Srbi su nekad pravili dobar alat, šta je ovo? Možda sam ja samo naletao na lošu, šta vi mislite? Da li je samo bila greška, fabrička greška, pa sam ja slučajno naletao ili stvarno nije dobro? U svakom slučaju ta slovenačka je ostala kod mene. Ovdje vidite kako mi supruga pomaže da merim za sljedeći zid. Ona drži s jedne strane, pa se naravno u krilu, merimo pa ćemo sve seći. Mora se sve pripremiti, sve namestiti da bude pre nego što treba se podigne pravo u milimetar. I dalje pravimo istu grešku, merimo u milimetar, sečemo u milimetar, šrafimo u milimetar. Nema šanse da ja to mogu sebi iz glavi isterati, a ne da je Bože da spomenem moje ženi, ona je još gora od mene. Ona bi rekla da je bolje da ne radimo ništa ako nećemo raditi kako treba. Tako da kuckamo i idemo dalje. Da iskoristim ovaj moment i da se zahvalim još jedan put na svoj pažnji koju nam dajete, na svom vremenu koje provodite i gledate nas kako se igramo brvnare, kako se igramo proživljavanja. Stvari ovo nije igra, ovo je stvarno život, ali da vam kažem, nekako kad je u srcu kao avantura, totalno je drugačije i mnogo lakše da se sve uradi. Želim stvarno da se zahvalim na svim pratiocima. Kanal je mlad. Danas je januar 28. ja mislim, ili 29. 22. januara smo krenuli sa ovim našim kanalom. Mogu vam reći da sam stvarno iznenađen koliko nas ljudi već prati i koliko pozitivnih komentara dobijamo. Zadivljeni smo sa vašom pažnjom i svim onim što nam pružate, svu podršku. Hvala vam još jedan put. Idemo dalje. Evo ovdje dalje sečemo i dalje spremamo. Moram samo reći, to nikako da setnim da kažem. Vidite, video baš nije nešto najbolje. Pa najiskrenije nisam znao da moja kamera od pre 15 godina u stvari ne snima kako treba. Ovo je snimano sa Samsung Note 4 sa 4. Onda možete zamisliti koliko je star telefon. I video nije toliko loš koliko sam se nadao da će biti, ali eto, vidi se fino sve, nadam se da vam ne smeta. Ovdje sada kad smo postavili ovu gredicu gdje će biti taj prozor, sad kucamo noseće ove stubiće, da kažem. Jako su bitni u ovom čitavom projektu, baš su jako bitni, jer to u stvari nose sve. Pogledajte, na kraju dana prozor će biti ispod toga, veliki prozor. Pravili smo baš veliki prozor i velika vrata. Želili smo da imamo što više svetla, što više sunca. Prozore koje smo naručivali bit će sa 3 panela, tako da jako dobro zadržava toplotu u kući i hladnoću s polja. Ili kad je super toplo napolju, da bude prijatno u kući. Evo supruga mi pomaže sa donjim delom. Sad ćemo mi to sve da podignemo i da zaglavimo i moramo da nastavimo dalje. Želimo da završimo ovo danas, ako ikako moguće. Možda i nećemo danas, možda ćemo sutra, nije ni bitno. Ali pas, vidite, stvarno je luda ko struja. Sad ću da privučem ovo sve tamo čošku, da lepo nacentriram i onda ćemo moja jaka, ona kaže da je jaka, supruga i ja da podignemo ovo sve zajedno. Pas bolje da beži. Evo vidite. Šta vi mislite, je li ovo vama interesantno kako pravimo ovo? U meni je ovo pravo nekako totalno drugačije sve što gledam u Srbiji, kako se gradi i kako sam gledao kako se gradi u Srbiji.
Nije nikada ovako bilo da neko pravi ovako rame i da ovo ide. Mnogi su nam rekli da nismo normalni, da to nije dobro, da to nije jako, da će to da propadne, ne znam ni ja šta, svakakvi neki priče. Znate kako su ljudi, uvek će naći nešto pametno da kažu. Ali najiskrenije i moja supruga i ja doneli smo jedan zakon što se tiče brvnare. Kogod nije bio ovde da nam pomaže da pravimo, sad nema pravo da nam kaže zašto smo uradili ovako ili onako. Ja sam stvarno ljud kad mi neko kaže, kad je dolazio ovde i kaže što si koristio to drvo, što nisi koristio ovo. Samo pokažem kako je. Jednostavno nemam živac za to. Evo vidite, sad ovde završimo velike šrafove da to sve drži. To kad bude gotovo, to stvarno nema šanse da ide negdje. Ali me i dalje interesuje vaše mišljenje, šta vi mislite, da li je ovo ispravno urađeno ili nije, možda grešno. Ovde mi je šraf ispao i moj pas je otišao i donao ga. Moja mala beba, ali nije htjela da ga da moje suprugi, tako da je morala sama da ga uzme sa zemlje. Jurila je okolo par sekundi, ali nije strašno. Dobra je bila, donala je, to je bitno. Evo vidite, još malo pa će ovaj gornji deo biti gotov. Možda sam preterao sa ovim šrafovima, smo svaki onaj otvor što ima stavio po jedan ovaj veliki šraf. Nekako, da vam iskreno kažem, što bi rekli u Americi, better safe than sorry. Tako da, nema mrdanja. Bolje da bude sve kako treba, da ja mirno spavam. Sad nastavljamo dalje. Sad pravimo ram koji će stajati iznad vrata, pošto vrata ne mogu biti toliko visoka. Ne želimo da bude toliko visoka. Sad ćemo da napravimo ram koji ćemo da uglavimo iznad, na koji će da se vrata zašefe. Vrata će biti teška, zato koristimo noseće stubove koje već postoje za čitavu holibu. Ne pravimo ram okolo, samo pravimo ovaj gornji deo. Vidite, malo me više dosadilo pa sam počeo da šutiram. Ali se mora i dalje uraditi kako treba. I mora se sve dobro zavrnuti i pritegnuti da ne ide nigdje. Sad ćete vidjeti kako mi ovo podižemo. Moja supruga, ja i naše dobre merdevine. Merdevine su nam toliko pomogle da ja ne mogu da opišem. Isto kao da je još jedan čovjek bio s nama. Vidjet ćete kasnije u videu kad budemo dizali grede za krov kako su nam ove merdevine. Iste ove merdevine pomogle. Ovde vezujem kanapom da ne bi slučajno palo, a moram i da gurne merdevine da budu malo bliže. Tako da sad ću da sklonim merdevine da mogu da se primaknem. Nisam ih sklonio, nego sam ih bacio da u ruku. I više nisam imao snage, pa mi je supruga pomogla da ih podignem, da ih vratim. Evo, ona će sad da vuče sa jedne strane, a ja ću da podižem s druge strane. Tako da nađemo taj balans i da bude sve kako treba. Evo, videli ste šta je to. Ja ću sad da ih zavrnem i to je to. Možda se primetili onaj zid do puta, što je imao samo jedan prozor. Supruga i ja je rešila da otvorimo još jedan prozor. Kad mi je to rekla u sred gradnje, mislio sam da će me strah strefiti. Ja sad moram sve ovo seći, moram dići na meru i sve učvrstiti kako treba da bude za prozor, dok se prozor bude stabilan. Nisam hteo da se svađam s njom, nisam hteo ništa pogrešno da kažem, nisam čak hteo da kažem neću ili hoću, samo sam je rekao ja o ovome trenutno ne mogu da razgovaram. Samo se nasmejao. Znao sam da je u pravu da treba još jedan prozor, tu nam najviše sunce dolazi sa te prednje strane. Mi smo je nekad razgovarali da stavimo prozor, pa ne znam ja zašto smo se predomislili, ali eto, ponovo smo se predomislili pa smo ga postavili. Evo vidite, sad kucam ovu jednu dasku, pošrafim sa strane, pa ću dodati još po jednu na gore na vrh i onda ću dodati još po jednu sa strane. Prozori, ta stakla, ram nije toliko težak, stakla su očajno teška i bolje da stoji na nečemu što može da izdrži, da neće da se polome. Evo, zadnja dva zida podižemo. Ovaj deo, ne mogu da vam opišem koliko sam se radovao da ga završim. Jer želimo da ovo bude gotovo. Jednostavno, gubiš interes da radiš jedno isto konstantno. Ali posla ima, posla se mora završiti. I mora biti precizno. Stvarno ne smemo da se zezamo i nismo se ni zezali. Evo opet nabijam ovde sekirom.
koliko god mogu i onda gledam napolje da li sam ga direktno ravno poravnao sa glavnim gredama. Jer preko svega toga će ići OSB i fasada, sve drvo. I ako nije kako treba, nije dobro. I naravno, posljednji zid. A vidite gore sa leve strane iznad vrata kako smo onaj ram napravili. Nisam ga pokazao kako smo ga zavrtali, ali eto sad se vidi. Evo, sad dižemo zajedno. I ja naravno već šrafim i sve ide svojim nekim planom. Nekako posle zida broj 6 ide mnogo brže, već znaš šta radiš i kako radiš, uštinaš se. Znaš čitav fazon. Tako da, drago mi je da nema više zidova, ali da imamo još 5, mnogo brže bih uradio nego prvih 5, to vam garantujem. Evo, sve šrafim, sve stavljam, sve ide kako treba da ide i sve će biti toliko stabilno da to više niko neće pomeriti. Vidite, morali smo zabranjen ulaz, privatan posao znak da stavimo. Već je počelo da nam kradu stvari. Ej, ukrali su nam i ovaj znak. I ovo kako izgleda na kraju. Recite mi šta mislite, sviđa li vam se? Hvala vam na svojoj pažnji, hvala vam na vašem vremenu još jedan put. Javite mi, molim vas, ostavite nam poruku da li je ovo dobro ili nije.